Dobar dan svima, petak je, ja sam krenuo nešto na sastanak u Temerin i kad sam već krenuo u Temerin i rekao, usput mi je zašto ne bih svratio na ovom pijacu u Novi Sad, koja se nalazi na porađate Temerinskom putu. Tako da idem do na ovom pijacu u Novom Sadu, da vidim da li ima nešto zanimljivo, neki zanimljiv satić, a ako nešto bude, to ću da vam snimim i da vam pokažem u svakom slučaju. A ja se nadam da će biti, pošto na ovom pijaca je ono kao veliki buvljak, kao i subotički buvljak ili bilo koji drugi buvljak. Tako da javljam šta se dešava, kačem slike, kačem videa, idemo rano, a ja zapravo idem tamo